Jedno mesto gde sada pevam jeste crkveno pevačka družina Branko. Nadam se da ćemo više imati solističkih nastupa. Prosto me fascinirala njena harizma kojom zrači. I sa pevačke strane, što se tiče talenta, stvarno ima potencijala. Imamo jednog diplomiranog arhitektu koji će za par trenutaka na velikoj sceni dokazati teoriju da talenat uvek pronađe svoj put. Da. Danice. Da. Sa tri da, još ćemo vas slušati. Cela moja porodica me podržava u svemu što radim. Jedna od tih stvari jeste i nakit. I tim sam sasvim slučajno počela da se bavim. Samim tim što dodirujem to kamenje, crpim inspiraciju, mnogo puta sanjam nakit kakav treba da napravim. Večerašnji nastup neću pokazati samo svoj talent u pevanju, već i tu svoju kreativnu stranu što se tiče nakita, koji sam posebno pravila za ovaj nastup, kao i haljnu koju sam osmislila, koju je moja majka sašila. Više mi se sviđaju. Moja sestra Mila je moj veliki kritičar i veoma cenim njeno mišljenje. I u svemu što radim, konsultujem je. Trudim se da sve što u životu radim dajem svoj maksimum i time postignem maksimalne rezultate. Tehnici pevanja i uopšte o stilovima naučila me Marijana Pašaljiva, sa kojom radim poslednjih 6 godina. Ariju koju ću pevati večeras, prva arija koju sam radila sa profesorkom Marijanom Pašaljivom, baš je vesela, tako kao i ja. Ajde, Ivana, znači, tri reči, arhitektura, visoko ceniš, ajde. Čekaj, znam da Draga Dzinić. To. Će se plasirati u veliko finale 26. juna. Draga, glasanje upravo počelo. Da li si uzbuđena kako će gledaoci glasati? Jesam.
A da li si uzbuđena kako će žiri komentarisati? Ivane? Gospodice Džinić, komplimenti. Bravissima! Ja bih rekla glamurozno, bravurozno. Ja bih rekao, ja te u potpunosti razumem. Zato što tebe svi zovu Draga, mene svi zovu Mili, tako da znam tačno koja je težina toga, ali moram da ti kažem, ti si završila arhitekturu, dizajnirala taj predivni nakit, dizajnirala tu haljinu i onda si nam tako predivno prenjela ovu ariju. Moram da ti kažem da ja se osjećam kao šta meni Bog nije dao tako nešto, toliko talenata. Ali, savršeno. Draga je dobila i Max voucher. Tako je. A vi, ako mislite da Draga Džinić treba da se nađe u finale, pogledajte kako možete glasati za njega.